prvi put sam konkurisala za ova sredstva. U pitanju je kuća u selu Šugrin. Adaptirat će se 4 ležajeva, znači za seoski turizam. Zahvaljujem se gradu Pirotu na pomoći, znači mi ta pomoć. Ja sam uložila svoje sredstva, ova koje dobijem sad ću još ulagati i planiram još neke objekte da sređujem i